Ona je mlada, atraktivna i bogata i vozi preskupi automobil u kojem nas je provozala Beogradom. Svi se pitaju otkud Ani Korać ovaj auto, a evo šta ona kaže na to. Stvarno se mnogo priča o tom automobilu, kao da je ne znam šta i kao da sam uradila ne znam šta. Dobila sam na poklon jednostavno. Niti sam auto iznajmila, niti sam pozajmila. Eto, dobila sam na poklon jer sam valjda dobra devojka. Naravno da jesi. A ko je taj Dasa koji ti je poklonio auto od 150.000 evra? Pa dobila sam od jednog divnog dečka. Mi smo zajedno sad 6 meseci. Pola godine? Da. Sa pola godine 150.000 auto, a za godišnjicu šta dobijaš? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo ako budem dobra, valjda ću dobiti nešto. Ana je prvo od dečka dobila crvenog BMW-a. A evo kako je dobila ovaj auto. Dobila sam taj auto od njega. Međutim, kad je pao onaj sneg, Dobro. Ja sam se zaglavila na Voždovcu. I međutim, taj auto nije za sneg. Da. I ja sam njemu rekla da sam, ja ne mogu to da vozim, jer kako da vozim taj auto po snegu? Po snegu, tako, koji je 2 meseca samo u Beogradu. Da. I on mi je rekao, okej, ćemo novi auto. Ana, da li možeš da budeš u vezi sa nekim ko nije imućan? Sa Davidom sam bila koliko 2 godine, David nije, sad da kažeš neki imućan muškarac, pa naravno da. Među meni i Davida je stvarno bila velika ljubav i sve to, međutim to se sve ugasilo i... Starleta često sa dečkom putuje, a da li je sve to o njegovom trošku? Ti nekad otvoriš? Moje pare su samo moje pare, njegove su naše, tako da... Pa pametno. Tako da to ti... Ne, šalim se. Ne znam, sve to naše. Sve to zajedničko. Koraćeva nam je priznala i da ne voli muškarce koji ne kupuju ženi poklone. Imaš ljude koje, ne znam, ne obraćaju pažnju na te stvari, ne kupuju. Ja ne volim takve ljude koji su onako hladni, bezosjećajni. Znaš, onako neki znakovi pažnje, nekako da se sete. Ne volim takve ljude koji su totalno hladni kao stub. Imala sam takvog jednog dečka fuj, znači otarasila sam da se... A evo kako je Anina majka reagovala kada je čula da je dobila luksuzni poklon od dečka. Mama se ne meša u moje više stvari. Nju je to pogađalo iz zadruge 1, 2, ona baš se pogađala neke stvari, tako da sada ne. Sada se, mislim, to je njoj sve čudno, ona to ništa ne shvata, kao kako, mislim, kao ne razumem, kao kako takve poklone, odakle, njoj to ništa nije jasno. Ona žena uopšte nije iz ovog sveta, jedna sasvim normalna žena, onako porodična, divna. Nismo mogli da je ne pitamo od čega ona sada živi. Živim od reklama, stvarno lepo zarađujem, ali... Ali šta znači to kad kažeš lepo zarađujem? Šta, koliko može se zaradi od jedne reklame? Pa može, 100 evra? Ne. Ja 1.500 evra naplaćujem jednu reklamu, objavu na Instagramu, ne znam, slikam se za ovo, slikam se za ovo, ne radim ja te reklame za 100-200 evra, to mi je... I za kraj ove luksuzne vožnje pogledali smo šta sve Ana Korać krije u svom automobilu. Da vidimo šta tu imaš. Parfem, da vidimo dalje. Pa ko Barbie. Da, aha, četku za kosu. Ovo su tablete protiv bolova, glavovi, pošto mi sam nešto... Anti-baby pilule. Nisu to neprijene, ketona. Dobro, šta još?